naslovi u novinama, stalno nas plaše, stalno nas time ubijaju, ono, ovo treće oko. Čekaj, pre par godina. Krivato dete iz Banja Luke odletelo na Svetu Goru. Kako, bre, brate, taj koridor? Ne plašu me pacovi. Gojna, cigojna, gojna! Pogledaj se, bre, šta nisi klikala što reda, bre, siđi dole, bre, ne mogu da ono doktor Martin Ziga si zove, bre, mogu ti je nekako ti plašu me da me žao. Kako deca vole politički nekorektan. Ja sam rekao da ne može Vučić da me zabrani, a hteo je. Došao sam. I da kažeš udričen ekonomiju, migranti, tako je. Ko je prvi na zgradu u Beogradu kad su došli kurve u parku? Zauzeli radno mesto. Za njenu kancelariju si ušao. Ej, ali ja sam isto jedno bio blizu odluke da se bacim, majke mi. Spasila me na devojke posle seksa. Ne, šta sam pešao, imao seksa, bože moj, imao sam, šta sam. Kaže ona meni, prošla seksa sa ljene, molim. Nisi ti baš za bacanje. Ona rekao, šta je tek to? Do 20. godine to nisam mogao igram, nisam znao da naučim, nisam znao to da kažem. Čitao sam papiđe, dečke, du. Šta znači, to svi različito govore, a ništa ne znači, ja bi u Hercegovini. Kaže oni, nije bona, ha de rečke, ha de tute. A sad mi je rekao jasno, da. Mi nju nikad nismo bili da se odigra sa nama, osim zimi kad je grudbanje, onda je ona meta. A nemoš to promašiti, jebi ga. Uđe, oni su unutra, svi da se ne prehlade. Zatvori prozor da ne duva. Rekao, jeli klinice, sigrate, rekao, vi nekad žmure, vi je nešto. Kažu, matore, nisi pozvan na event. Ja sam mislio da Stojadin ide brže. Do 18. godine sam mislio da Stojadin ide brže, zato što ima tenisku lopticu na kuki. Tata mi rekao, šta ja ima da mislim? Kad vam dođe pas, jer pustite da vas liže po licu, jer vi se jako volite, jel tako? Da, znajte pre toga da je on lizu svoju kitu ili dupe za svoju kitu. Tako da ovdje uzmite, sad poližite ga dole, bit će joj sreći vama isto. Baba kaže, ja sam već stara, ja bi pravunuče, ja bi nešto da ljuljam. Obesi se pa se ljuljaj! Ako ti se ljulja. Rekao sad, ako ga kučuje, jebat će mu nanu nariva. Mi tako učimo iz tih filmova. Ja sam mislio da to tako treba, ja kad sam imao prvu devojku, uaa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 a